video nerviram, majku da nerviram, znaš gdje je tamo. Nerviram majku. Biće. Ja u trenutku kako... To je isto kako ti za šminkanje kad ti neko kaže, iznerviraš se. Moj je tako. Ja najviše volim da se šminkanje prelem nerviram. Ma znaš šta me sad predobre razlika, ajde bre. Gledaj, pa ne treba, ide dobro sad, ide bravo. Onako malo izvini, čuješ? Aha. Dobro, bar sam se čuvao pare, bolo me kurac. Ti što gledaš, ti su, dobro, tada sam seksi, čekaj da ti kažem nešto. Zašto je novi godina da dođeš na kanal? Ali ne bilo koji vidi, zašto je horror igrica. Ali koja, ne bilo koja horror igrica. Horror igrica koju mnogo tražite i dugo gledate. That's not my neighbor. Ovo je moj komšija. Usro sam se. Mislim, uslušao sam se koliko su žadni i ružni kad se pljaju repa, kad ti moram pokaže pravo fotografe. I gledaj video komentriši i subaj mi se na kanal, ajde pali komentar sad odmah. Znači, Kad završiš ovaj TikTok, nemoj da šaltaš dalje da gledaš drugi bilmezi. Gledaj mene, odeš ovako sad tu, opališ like. Komentar opališ i ovo viš tu. Ajde. Ajde, svi tišu, Kako tebi stoji? Dobro, taj, dobro, meni treba, ide dobro, idemo dobro. Neću se nerviram uopšte. Šta ideš po svakom gledan ovaj? Ej, pa to, uvijek je to tako bilo. Da. Rijene. Slatko, čuraj. Je bi bilo... Ja te kažem na kamer. Kao koliko se čutiš? Ma nije kamer. Da je rekao uhvatila te kamera. Pa svako su saznali, je bi ga. Nije bitno. Pa jeste bitno što su vidjeli tebe. Ne bi te samo platilo i bez veze. Ma nema ništa, sine. Ja gledam zvezde, spavam. Ti me odmah tu uhapsiš za neku navodnu pljačku. Pa si ti iskren. Nećeš, pa mogu da kome pričaš kako. Samo moramo da se tu bili da smo nađemo. Da, nikad ti ovo nisam uradio, ali. To ti je rekao da mama bude onako mislim, u tom dogodnom se ta časka čuti da bude da pričaju. Eto. I šta da kažemo, nemam ni zvezdice, nemam... Po čemu on, kao pljačkaš? Pa kako on može da zna da ja pljačkam? Kako on može da zna da ja pljačkam? Da je rekao odmah kad me uhvatila te kamera, to lice, crna kosa, ljubičasto delo. Ne znam ja šta ću da uradim. Ma vidi se to. On je to vidio, što je pokazuje to. Ne, tako. Nije bilo kamera. Jebao sam u kevu.